Dobar dan, moje ime je Samuilo Petrovski iz Beograda i ja ću pročitati jedan stih iz Evanđelja po Jovanu iz 15. poglavlja iz Novog Zaveta. Kaže Isus Hristos za sebe sledeće. To je Evanđelje po Jovanu 15. poglavlje, 1. stih. Ja sam pravi čokot, a moj otac je vinogradar. Svaku lozu na meni koja ne rađa ploda, on uklanja i čisti svaku koja rađa rod da više donosi roda. Mi smo ovde prošli kroz nekoliko kratkih videa gde Isus Hristos govori za sebe i koristi reči ja sam. Kada je Mojsije u Starom Zavetu pitao koje je ime Boga, kako mu je ime, on je rekao ja sam onaj koji jesam, ja sam. I ove reči koje Isus Hristos govori, ovi stihovi u Evanđelju po Jovanu, indirektno i direktno govore o tome da je on Bog, Bogo čovek, ja sam. I tu govori o različitim karakteristikama šta je uloga Isusa Hrista i zašto je važno i bitno da mu damo šansu da čujemo njegove reči i da ga bolje upoznamo. Tada, u to vreme, u Izraelu i u nekim drugim našim zemljama, vinogradarstvo je bila poznata poljoprivredna delatnost i mnogi ljudi danas, isto i u Srbiji, i kod nas i u bivšoj Jugoslaviji, vole da se bave vinogradarstvom i mi volimo te plodove grožđa, ili volimo crno vino ili volimo belo vino. I Isus Hristos kada je govorio svojim učenicima, kada je govorio ljudima, on je koristio ilustracije kojima su bile tada ljudima veoma poznate i približne. Isus Hristos ovde u ovom stihu i u ovom čitavom poglavlju govori o tome koliko je važno da shvatimo tri stvari. I ako imate vremena, možete kući da pročitate ceo taj pasus, tih 15 stihova Evanđelja po Jovanu u 15. poglavlju. Prva stvar, ili 3P, ja sam tako to zabeležio, prvo P je pravi čokot. Isus Hristos naglašava ovde. On kaže ja sam pravi čokot. I drugi prevod kaže ja sam istiniti čokot. Na čokotu su vezane loze i čokot je veoma bitna stvar u tom procesu dok grožđe sazreva i dok plodovi nastaju. U tom čokotu je život. Taj čokot je veoma, veoma bitna stvar. U Starom Zavetu i Jevreji su tada mislili da su oni pravi vinograd, da su oni taj pravi čokot. Međutim, Isus Hristos ovde kaže ovo nije pitanje religije, ovo je pitanje odnosa sa Bogom, čovekom, Isusom Hristom, i on kaže ja sam taj pravi čokot. Postoje drugi čokoti koji nisu pravi. Postoje drugi čokoti koji su lažni. Postoje drugi čokoti u kojima nema života. Znači, drugim rečima, jedan izazov za svakog od nas jeste da svako od nas shvati i da nađe tu istinu o životu. Svako od nas treba da ima pravi pogled na svet. Svako od nas treba da postavi pitanje šta je moja svrha života. Mark Twain, poznati pisac, je rekao postoje 2 dana bitno u životu jednog pojedinca. Dan kad si rođen i dan kada shvatiš zašto si rođen. Blaise Pascal, poznati fizičar, je rekao u čovečijem srcu postoji duhovna šupljina koja se jedino verom u Boga može ispuniti. Ko je tvoj čokot u tvom životu? Ko ti daje smisao? Kakav je tvoj pogled na svet? Šta je istina u ovom životu? Svi mi postavljamo ta 3 pitanja. Ko sam, odakle sam i kuda idem? I Isus Hristos nam daje odgovor na ova pitanja. Isus Hristos je rekao dođite k meni, svi koji ste umorni i opterećeni, i ja ću vas odmoriti. Upoznajmo Isusa Hrista, čitajmo njegove evanđelja i shvatimo da je on došao na ovaj svet da nam pokaže Boga. Bog se objavio kroz svoje stvaralaštvo, kroz kosmos, kroz svemir. Bog se objavio kroz savest koju svako od nas ima. Bog se objavio kroz Sveto pismo upućeno ljudima, a najpotpunija Božja objava čoveku jeste što je Bog postao čovek. On je došao na ovaj svet da bi pokazao kakav Bog izgleda. Ima jedan stih u Evanđelju po Jovanu u 3. poglavlju, kaže jer je Bog tako voleo ovaj svet da je dao svog jedinorodnog sina, da svaki koji njega veruje ne propadne, nego da ima život večni. Ko je Isus Hristos? To je veoma važno i bitno i ključno pitanje. Isus Hristos je rekao ja sam došao na ovaj svet da dam život i da dam život u izobilju. Da svako od nas može da ima
taj duhovni život, taj pravi smisao. Također on rekao isto u jednom stihu u Evanđelju po Jovanu, ja sam put, istina i život. Zato je veoma važna stvar da razumemo šta je naš život, na čemu gradimo naš život, čemu se nadamo, koji je naš pogled na svet. Također, jedan prorok u Starom Zavetu u Isaiji 55 kaže nemojte da dajete vaše vreme i novce na one stvari koji nisu pravo piće, nije prava hrana. Mi mnogo puta danas u životu dajemo šansu svima. Dajemo šansu političarima, našim obrazovnom sistemu i idemo u životu kao kroz fatamorganu. Taman mislimo da smo došli do nekog duhovnog ispunjenja i smisla života pojavi se nešto novo. Isus Hristos nudi trajno ispunjenje. Isus Hristos je došao na ovaj svet da umre za naše grehe, da plati tu cenu jer smo mi izgubili kontakt, smo mi izgubili konekciju sa našim Tvorcem. I zato je on taj pravi čokot. U njemu je život i on nas povezuje sa našim Tvorcem. I to je veoma važna stvar koju moramo da razumemo. Tako da čitajte Evanđelja, upoznajte tog Isusa i dajte njemu šansu. Jer u njemu je duhovni život. U njemu je praštanje. U njemu su svi odgovori koje nas muče i tište u našem životu. Druga stvar koju vidimo ovdje, da Isus Hristos kaže, jeste da postoje dve vrste loze koje su vezane za čokot. Jedne loze koje donose plod i neke loze koje ne donose plod. Veoma je tužno kada prođete pored nekog vinograda i vidite da su grozdovi onako mali i kada ih probate kiselasti su, nikakvi su. Ali vidite druge loze koje imaju velike grozdove i kažete, ova loza donosi plod. Tako da drugo P jeste povežimo se. Svako od nas ima šansu da se poveže na taj čokot. Svaki od nas ima šansu da uspostavi kontakt sa našim Tvorcem kroz Isusa Hrista. Hrišćanstvo nije set samo pravila. Hrišćanstvo je odnos, naš odnos s Bogom i naš odnos jedni sa drugima. Tako da ovdje Isus Hristos je rekao u jednom stihu, kaže, ne možete ništa bez mene činiti. Morate da budete povezani sa mnom. Morate da imate odnos sa mnom. I zato je Isus Hristos došao ovdje na zemlju, da obezbedi taj novi kontakt, da obezbedi taj novi Wi-Fi, da obezbedi taj novi most, komunikaciju između nas, grešnih ljudi i njega, svetog Boga. Mi trebamo da se povežemo sa njim. Kako se povezujemo? Povezujemo se na dva načina. Moramo da se pokajemo za naše grehe i za naše pogreške i da kažemo Bože, oprosti nam i da kažemo drugim ljudima oprostite nam. Pokajanje je starogrčka reč metanoja, što znači promjena razmišljanja. I na drugi način se povezujemo sa Bogom putem vere. Kada prihvatimo ono što je Bog obezbedio sve u Isusu Hristu. Kada prihvatimo Isusov dar ljubavi na krstu za nas. Kada prihvatimo Isusovo vaskrsenje kao potvrda za večni život. Pokajanje, Bože, oprosti mi. I nekad veoma nam je teško da shvatimo da smo grešni, ali svi smo mi sebični. Svi smo mi povredili neke ljude oko nas. Svi smo mi našim stilom životom, razmišljanjima povredili i našeg Tvorca. Trebamo da se pokajemo. To možete večeras da uradite kući, sutra, bilo kada, da se iskreno pokajete. Kaže, Bože, baš mi je žao, oprosti mi. I vera da u molitvi isto kažemo, Bože, ja prihvatam ono što si ti učinio za Isusa Hrista. Ja prihvatam Hrista kao pravi čokot koji daje taj duhovni život. I treće P, gdje on spominje ovdje, kaže, svaka loza donosi plod. I on kaže, ove loze koje ne donose plod, one se seku i baci u vatru. To je na neki način slika osude koju Bog daje izbora svima nama, da li hoćemo da budemo sa Bogom ili nećemo da budemo sa Bogom. Ali postoje loze koje donose malo ploda, donose dosta ploda, donose puno ploda. I taj plod je slika transformacije onom momentu kada se mi pokajemo za naše grehe i prihvatimo verom ono što je Isus Hristos učinio za nas. Na neki način nastaje transformacija u našem životu. Također u Evanđelju po Jovanu Isus kaže Nikodemu nastaje nanovo rođenje. To kao kad vam neko stavi neke nove naočare i onda vidite svet oko vas iz jedne drugačije perspektive. To kao kad vozite auto kroz maglu i nestane magla, vidite pejzaž. Wow, život ima smisla. Sada znam zašto sam ovdje na zemlji. Sada znam zašto je ovaj život vredan življenja. Jedanput postavite druge prioritete i dobijete ponovo tu pravu svrhu i smisao koju je Bog imao za ljude kad ih je stvorio. Tako da te 3P su veoma važne stvari koje želim da naglasim ovdje. Pravi čokot, koji je Isus Hristos, on je spasitelj sveta, on je Bogočovek koji je došao da nam pokaže put, koji je platio svojim životom cenu za naše grehe.
Drugo P, trebamo da se povežemo putem vere i pokajanja. I treće P, kad se povežemo, nastaju pravi plodovi koji su vidljivi u našem životu. Imam 3 pitanja za nas. Vi koji niste povezani, želim da vas ohrabrim, povežite se što pre. Upoznajte Hrista. Prihvatite ga verom i pokajte se za vaše grehe. Vi koji mislite da ste povezani, neke loze su na čokotu, ali nema komunikacije. I mnogo puta mi mislimo da smo vernici, mi mislimo da smo hrišćani, ali nema promene u našem životu. Nema tih plodova. Vi koji mislite da ste povezani, razmislite. I vi koji ste povezani, koji imate nekog ploda u vašem životu, a hoćete još više plodova, vi trebate da tražite od Boga da vas očisti. Očistite se. To su te 3 poruke koje vidim iz ovoga teksta. Povežite se, razmislite i očistite se. Jer Isus Hristos je taj pravi čokot. I on hoće da da život nama. On želi da nas ispuni i on želi da nam da i smisao ovde na ovoj zemlji, a želi da nam da i nadu večnog života kada ovaj život završimo ovde na zemlji. Tako da ova poruka da Isus Hristos kaže ja sam čokot, ne religija, ne crkva, ne denominacija, znači lični odnos sa mnom. On poziva sve nas, dođite k meni. Kako? Putem vere i pokajanja. Svi koji ste umorni i natovareni. Svi mi smo umorni i natovareni. Tako neka nam Bog pomogne da ne zaboravimo ove 3 stvari. Pravi čokot, povežimo se i pravi plodovi dolaze. Nek vas Bog sve blagoslovi.